Pa, izvestan napor volje mogli bi se nazvati pregovorom, mada ima mnogo fasičnih elemenata. Jedan od tih je između ostalog da srpska delegacija i kaže da ovo nisu pregovori, to jest današnji sastanak u Beču, da to nisu pregovori nego preliminarne pripreme za pregovore koji će jednog dana uslediti. Znači, strane ne mogu čak ni da se slože oko toga da li uopšte pregovaraju ili ne. A u takvoj situaciji još je teže očekivati da će doći do nekakvog kompromisa ili zajedničkog rešenja. Utoliko više je to problem pošto Albanca Kosova uopšte neće ni da pregovaraju. Oni otkrito već govore neko vreme da samo nezavisnost dolazi da je to za njih samo, da je to jedino rešenje za njih. Pa tačno je to da Albanci su i u prethodnim pregovorima imali vrlo malo motiva da ozbiljno razgovaraju sa Srbima. Njihov stav je da iza njih stoje pre svega Sjedinjene Američke Države i da će, zahvaljujući elitnim svojim moćnim saveznicima, moći da ostvare svoje želje bez pregovora sa Srbima. Srbi su, međutim, takođe našli moćnog saveznika, Rusiju. Ovo sve više sad postaje situacija u kojoj se kroz pitanje Kosova u stvari rešavaju neke mnogo komplikovanije i ozbiljnije stvari između Amerike i Rusije. A šta Amerika u stvari dobija tim što se tako jasno i tako snažno postavlja na stranu Albanaca? Tu su dve stvari u pitanju. Jedna stvar je da Amerikanci imaju veoma snažan motiv da povuku svoje trupe sa Kosova ili bar najveći deo svojih ljudi iz prostog razloga što im vojnici jako trebaju u Iraku i Afganistanu. Trenutno tih 10.000 vojnika američkih na Kosovu i civilnih administratora su vrlo dragocen resurs koji Amerika želi da upotrebi na drugom mestu i na njihov motiv da prosto proglaše da bi nezavisnošću Kosova taj problem bio rešen, pa onda oni mogu da izađu. To je jedan, da kažemo, praktičan problem. Drugi problem koji je već postao donekle i ideološki je što je predsjednik Bush nekoliko puta javno rekao, a i njegovi saradnici iz State Departmenta su to ponovili, da će Amerika priznati Kosovo bez obzira na stav Saveta bezbednosti Rusije, Srbije ili bilo koje druge zemlje ukoliko pregovori i ovaj put propadnu. Znači, za Ameriku u ovom trenutku to je pitanje časti i pitanje kredibiliteta, jer u onog trenutka kada su te izjave, kada je tako rečeno, onda Amerika mora da ostane dosledna, inače će ispasti smešno, što je u ovom trenutku im nimalo ne treba. Znači, ta dva faktora utiču da je stav Amerike praktično zacementiran u ovom trenutku. Postavlja se još jedan problem. Albanci ne samo da su da ne pristaju ni na deobu Kosova, već se pojavljaju neke zahteve po jugu centralnog dela Srbije, znači da se jug centralnog dela Srbije priključi Kosovu, pa bi se onda Kosovo kao albansko još povećalo. Pa, mislim da to nije stav zvaničan u Prištini, da treba pripojiti te tri opštine u centralnoj Srbiji, to jest u južnom delu Srbije, Kosovo. Kosovo je iz prostog razloga što bi se time naručio jedan od bitnih principa kontakt grupe koji su postavljeni i u prethodnim, ako i važe i u ovim pregovorima, a to je da se granice Kosova ne mogu menjati i da se ne može biti nikakvog pripajanja drugih teritorija Kosova. To je kontakt grupa, uključujući i Amerikanci i Rusi, vrlo jasno rekao. U stvari, lokalni Albanci sa juga Srbije su ti koji traže da se pripoje Kosovo, ali na njihove zahteve trenutno niko ne obraća pažnju. Ono što je problem je što ta ideja o podeli, iako nije zvanično nigde i formalno ponuđena, već duže vreme kola u diplomatskim kolarima kao jedna od mogućih rešenja Kosova. Imamo tu jednu čudnu situaciju da se o tome jako mnogo govori, nezvanično, ali da se zvanično to pitanje nikad stvarno nije postavilo. A kako na događaje u Kosovu gledaju Makedonci, Albanci su tamo već konstitutivan narod?
na kraju krajeva i u Crnoj Gori. Pa nema nikakve sumnje da će sve što se dešava na Kosovu po principu spojenih sudova odraziti na ovaj ili na onaj način u regionu. Makedonci gledaju naravno sve što se dešava sa mnogo pažnje, a oni smatraju da su Albanci u Makedoniji praktično dobili i više nego što im je bi za jednu, da kažemo, nacionalnu manjinu bilo neophodno, da imaju više prava nego što bi im sledovalo na osnovu procentualnog sastava u stanovništvu, i na kraju krajeva Makedonija u ovom trenutku već u priličnoj meri, da kažemo, federalizowana država. Ukoliko bi sada Albanci posle Kosova ispostavili neke nove zahteve za još većim pravima u Makedoniji, to bi praktično dovelo do dezintegracije Makedonije kao jedinstvene države. I Makedonci toga naravno plaše. Sa druge strane, oni se i dalje nadaju da će međunarodna zajednica ostati principijelna pod jedan u podršci opstojanju Makedonije kao jedinstvene države, pod dva principu koji sam malo čas spomenuo, a to je da se Kosovu ne mogu pripajati nikakve druge teritorije. Ovo još za kraj, ovaj manjak dijaloga između Prištine i Beograda, da li bismo mogli povući neku paralelu sa odnosima između Slovenije i Hrvatske ako izuzmemo vojni konflikt? Pa mislim da bi se ta paralela teško mogla postići. Pre svega, Slovenija i Hrvatska su obe nezavisne suverene zemlje. Kosovo tek pokušava to da bude. Druga stvar je da u ovom konkretnom slučaju Kosovo ima direktnu podršku Amerike, a Srbija ima direktnu podršku Rusije, što opet nije bila situacija sa Hrvatskom i Slovenijom. Većina zemalja van Hrvatske i Slovenije gledala na probleme između te dve zemlje kao na probleme između Slovenije i Hrvatske, a ne kao nešto što se tiče njihovih interesa. Znači, bili su posmatrači. U ovom slučaju međunarodna zajednica i njeni elementi nisu posmatrači, nego su aktivni učesnici procesa.